Zdravo, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas mesim iz ovog kalupa, evo pokazat ću vam. Dužina je 30 i širina 10. Pravit ću onako fino, mekano hlepče. Onako sa onim jufkicama. Kako to leto priprema, ostajte sa mnom do kraja, poštovani moji, i vidjet ćete. Kao po običaju, ja to uvek sve fino, lepo pripremim. Biće nam potrebno 450 grama brašna, znači 50 grama uvek ću to kazati plus minus, i krećemo odmah sa radom. Evo, ja sam ovde napravila jedno udubljenje, ubacit ću 30 grama svežeg kvasca, dodati 2 kašičice šećera i nekih 50-60 ml mlakog mleka. I naravno, promešati sve to lepo i ostaviti da se kvasac aktivira. Pošto je toplo, nekih 5-6 minuta je sasvim dovoljno. A posle nastavljamo dalje sa radom. I evo, poštovani moji, kao što vidite, kvasac se aktivirao. Ubacit ću sada 2 žumanca. I samo ga... Eto, i jedno i drugo malo kašičicom ovako da razbijemo, mada svakako mesimo, ali zna onako po testu da ostanu one žute tačkice, pa evo, nije na odmet promešati i to. Ništa to nije teško. Zatim dodajem 2 supene kašike jogurta. ulja. Soli ovde sa strane gde je brašno, jednu ravnu supenu kašiku. Tako. I mleko, dodali smo 50, ovde ima sada 150, sve ukupno 200 ml mlakog mleka. Evo, ja ću ovako pomalo da dodajem. I da sperem ovo kašiče, da nema, evo, ostale malo, eto tako. I krećemo naravno odmah sa mešanjem. Idemo. Folijom, krpom i ostavimo da testo naraste. I evo, poštovani moji, kao što vidite, testo je naraslo, mekano je, i sada ću ga presipati ovde gde je radna površina. Sklonit ću činiju. Evo, pokazat ću vam da vidite koliko je mekano. Evo ga šušti i to nam zapravo i treba, tako. Ja sam ovaj pleh podmazala, stavila sam maslac po dnu i sa strane svuda ovde do gore. I sada jednostavno vam ne treba ništa osim dlanova i naravno ovaj kalup. Tako je. Nadam se da vidite, ako ne, evo, sklonit ću još malo, eto tako, povući ću ovaj deo. Možete malo da savijete, mada nije baš to toliko sad neophodno, i sada otprilike gledam da to bude iste veličine da bi mogla da spustim ovde. I sada ga samo lagano uvijem. Ovako. U rolat, ako je mekano, samo ga ovako. Eto tako. Rukom. Prebacimo.
mlijeko. Znači, onaj deo gde je ivica da se podbije skroz ispod. Eto tako. I onda približimo kalup i samo ga spustimo ovako. Opala. Malo ga ovako podbijemo. Svuda sa strane. Rukom slobodno. Ovako. Možete da vidite. Eto tako. Da zagladimo testo kako treba. Lepo. I zatim uzimamo neki oštar nožić. I otprilike, sad ću ovako, 1, 2, ovo mi je, ja ne znam koji kalup po redu, 1, 2, 3, evo ovako, zasečemo ne skroz do dole, nego onako površinski, ali još samo malo, evo, otprilike, ovako, znači ne do dole, evo opet ću da zasečem, tako, pa onda idemo sa drugim. Vidite, mekano je, ali može da se seče. Tako, pa opet da potvrdimo još jednom. Evo ga, dva. Tri. Znači imamo ukupno 1, 2, 3, 4... Ovaj pet je malo veći, ali ništa to nije strašno i ovaj će da naraste. Znači, evo još jednom, pošto je mekano testo. Eto tako. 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 Jo, da vi znate koliko ja volim to testo, ovo je nešto nemoguće. E, sada ovako. Pošto smo ovako fino isekli, kako treba, ja sam, znači tu vam nisam, ne sećam se da sam vam baš skoro rekla, ali kada pripremim jaje, ja ga uvek uvijem folijom da se ne bi stvorila ona korica od ozgo preko žumanca i dodat ću ono malo maslaca što je ostalo, što sam premazala kalup. Tako, pomešat ću sa ovim žumancetom jednim. I tu ću dodati naravno malo mleka. To malo treba vam za jednu, sad ćete vidjeti, jednu kašičicu. Evo, možda eventualno dve. Kašičice i po do dve. I sada ćemo fino lepo sve to premazati. Ovoga puta neizbežni su sam, evo ga, ali neću previše, evo ovako. Evo, i ovako neka odstoji, pošto je baš onako toplo stanje pretopao, neka stoji, baš je vrućina, verujte, ja sam u duksu, ali sam se pokajala. Neka stoji nekih 5 minuta i onda pečemo. Rekli smo nekih 20 minuta na 180-170 stepeni. Evo, poštovani moji, za sada vidite samo dasku. Evo, isključila sam ovu rernu i vadim pažljivo. Evo, evo ga kalup. Evo ga lepče. O Bože, Bože, što lepo. Samo sebe hvalim, sram da me bude bilo. Samo da zatvorim i da isključim. Evo. Samo što sam je izvadila iz ove rerne. Samo trenutak, hoće.
i da vam kažem da se petla tačno 25 minuta. Sad bih ja ovako malo da se ne opečem, da vi vidite kako je ona izblisa. Pogledajte. E, sada će Leta, e ovako, uzeti samo trenutak. Bože, gde su, to niko ne zna, ali nema veze, mislim, znam ja. Klesice, druga mala fioka, iz zamrzivača ovako, i onda cepnem. Sačekam samo malo da dane dušom, naravno, prekriću posle ovako nailonom i ostaviti samo, i krpo obavezno, i samo nekih desetak minuta i kreće, dragi moji, degustacija. I evo, drage moje žene, dragi moji pratioci, kao što vidite, evo, izvadila sam ga, mekan je kao duša. Evo, preneću samo, samo da vidite, da ne bude. Znači, duša od ovog, ja to zovem dekorativno hlebče, i ovako ga presečete dužinski i imate hleb, verovali ili ne, dva dana. Evo, ja ću sad vam malo samo približiti kameru. Eto tako, samo malo strpljenja. I evo, prelomit ću jedan deo. Znači, mekano je, verujte. Evo, pogledajte vi sada tu lepotu. Evo, ja ću ovako. Znači, potpuno se ohladio, baš sam čekala. I gledajte sada. Vidite šta su mi hurići. Mekan je kao duš. Evo, ja stavim prst i vraću se. Znači, zaista je hleb toliko lep da je meni više žao da ga lomim. Evo, ovako ću, prosto da vidite. Ja ga, evo, ovako, on se vrati. Evo, vidite. Ako želite, napravite vi i oduševit ćete se. Mekan je za sir, za kajmak, za ajvar, za jelo, za ručak kad spremite. Pa napravite ovakvu dušu i oduševit ćete se. Ako želite, ako vam se dopada ovaj hlebić koji je zaista kao pena, vi lajkujte, poštovani moji. Ja pozdravljam moju najbolju zajednicu na svetu, moje kraljice, moje sestrice. Mnogo, mnogo ste mi drage, sve vas grlim, sve vas ljubim. Pozdrav za sve moje pratioce, hvala vam na ukazanom poverenju. Pozdrav za moju Dušanku iz Kragujevca i za celu njenu porodicu. Što pre da se, da se Dudice moja oporavi, što ti Leta zaista od srca želi i tebi, mužu i ćeri. I da se smejem tvojim divnim komentarima, ne da se smejem, nego onako si previše duhovita i prosto obožavam tvoje komentare. Eto, toliko od mene, dragi moji. Još jednom, ako želite, eto, umesite, ništa teško nije, samo da testo bude onako mekano. Ako želite, zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno, ništa ne košta. I toliko od mene. Do nekog sljedećeg viđenja, Leta vam želi svako dobro i pre svega puno, puno, puno zdravlja. Eto, ljubim vas sve da pukne. Ćao!